Barbara Bobak nakon raskida sa Darkom Lazićem snimila je spot. Ne treba mnogo da te ukradem i da te vodim, ja odavde sam... Pevačica Barbara Bobak snimala je spot za svoju novu pesmu. Emotivnu baladu, a pred Sedmom silom nije krila uzbuđenje, ali i nervozu. Odlično, uzbuđeno, pod euforijom snimam spot, tako da pokušavam samo na to da se fokusiram trenutno, jer točno mora da se okrećeš, da bi se reklo, tako da... Mislim da smo napravili jako dobar projekat i mislim da će pesma da bude baš ludilo kao i spot. I tako sad sam sva u tom nekom poslovnom raspoloženju da se tako izrazim. Otkrila je kako se osjeća nakon raskida sa Darkom Lazićem, jer su mesecima unazad planirali veliku svadbu. Kada je nešto na zdrav način prekinuto, prosto prijateljski, onda nema tu razloga za bilo kakvu tugu i za bilo kakve loše emocije, prosto neke stvari, sami smo oboje rekli, kada neke stvari više ne idu, onda ne idu i to je potpuno okej. Jednostavno, putevi su počeli da nam se razilaze u tom nekom ljubavnom smislu, da tako kažem, i to je neka najnormalnija stvar, pa bolje je da je tako nego da je bila neka prevara, da je bio neki skandal, da bi ja stvarno ne znam zašto je to bilo na toliko i naslovnih strana, ljudi raskidaju svaki dan, tako da to nije ništa sad toliko strašno. Mnogi se pitaju kako je tek sada shvatila kakva je osoba sa kojom je bila u vezi. To se sve dešavalo i pre mene, tako da sam ja toga svega bila svesna. Samim tim nije to meni smetalo. Mi smo se razišli zbog nekih naših intimnih i privatnih stvari. Njegov život, ja sam njemu uvek govorila da dogod njegov način života ne utiče na nas i na našu vezu, neko radi šta hoće. On je prvo stariji od mene 7 godine, ne mogu i na ovoj sceni je 15 godina, tako da ne mogu ja njega da učim ponašanju ili bilo čemu. Slutila sam ja da je blizu kraj. Otkrila je i da li su se nakon raskida, ali i njegovog hapšenja, čuli. Čuli smo se, naravno, mi komuniciramo najnormalnije, to je sve potpuno zdravo i potpuno normalno. Pa mi imamo čak i nekoliko zajedničkih svirki zakazane, mislim, ne nastupa, zato što i to da se ogradim nas dvoje SM u Americi na zajedničkoj turneji, nikada nismo zajedno nastupali, pa da i to bude da ja njega vodam na nastupe ili on mene, to se nikada nije dešavalo. Svako je gradio svoju karijeru, a sad mi smo... Pevački prosto smo valjda tandem, istu energiju imamo i bili smo zajedno i onda su nas neki ljudi angažovali za svadbe neke, za te neke privatne proslave, tako da to je jedino što smo nas dvoje zajedno radili. I mi imamo i u budućnosti neke zajedničke svirke, to je sve najnormalnije, to nije ništa strašno. Bilo je komentara i tokom njihove veze, a sada ih je mnogo više, da je ona samo želela da iskoristi Darkovu popularnost i da skrene pažnju na sebe. Pa ne znam kako ja to mogu da iskomentarišem, mogu samo da kažem da je to apsolutno neistina, ali šta vredi kada će opet većina ljudi da tako misli, neka misli, mene to stvarno ne interesuje, vreme će da pokaže, tako da to bi se mnogo drugačije bilo i ljudi nisu glupi. Mislim ljudi, ne mislim na ljude koji komentarišu novinske članke, nego mislim na ljude, normalne ljude kao što smo mi. Te neke stvari se prosto vide, vidi se kad si s nekim iskoristi i vidi se kad si s nekim zato što ga voliš. Ja sam njega volela i to svi vrlo dobro znaju, ja njega volim i dalje, volim ga kao prijatelja, kao čoveka. Tako da ne mora uvek, ne znam zašto je ovde sve toliko... Zašto su ljudima toliko izopačena shvatanja, pa ljudi koji su na estradi su isto ljudi kao i svi ostali. Zašto uvek mora da bude ili neka korist ili nešto nažao nekome da se radi? Prva stvar koju sam pročitala kada smo mi prekinuli je Barbara je našla drugog. Ne znam zašto mora uvek ispada da se svi na estradi, bože me oprosti, kurvaju, da su svi nemoralni totalno. To ni najmanje nije tako. Prosto dešava se da s nekim više nemaš zajednički jezik, da s nekim nemaš... To što si imao i to je to. Rekoše mi kako drugu ima, da će da se ubrzo i ženi. Da li je sada na kraju ove veze spremna i sposobna da uopšte razmišlja o novoj ljubavi? Ja uopšte ne razmišljam sada o ljubavi. Ja nikada nisam ni razmišljala o ljubavi, ja sam neko ko... Ja sve u životu navikao sam i ko mnogo dobro funkcioniše sam. Ja funkcionišem odlično u vezi, ali funkcionišem odlično i sama, tako da
To nije nešto što ja niti priželjkujem, niti o čemu razmišljam, pogotovo sada dok je sve sveže, stvarno nisam uopšte zainteresovana za te stvari. Sada razmišljam najviše o svom poslu, svojoj karijeri, svojoj porodici, svojim planovima daljim, tako da to je to. Trenutno je zanima samo posao i već za nekoliko dana publika će vidjeti novi spot i čuti novu pesmu, jer joj je to sada jedini fokus u životu. Fokusiram se na posao, fokusiram se na to da budem što više zauzeta, provodim vreme s prijateljima, radim, spremam novi projekat, evo upravo sada dok razgovaramo ja sam usred snimanja spota, znači izbacujem pesmu 13. maja na petak 13. u 13 časova, ali najozbiljnije, tako da trudim se, radim, prosto čovjek skreće sebi misli kada ti se nešto ne može, niko nije od kamena, tako ni ja, nisam, ne možeš ti da tek tako baciš neko vrijeme koje si proveo s nekim, da tako samo kao, tako da naravno bude teško, ali prosto shvatim na kraju dana da je to nešto što je trebalo tako da bude i život ide dalje.